Gospođo Mijatov, nedavno ste bili na ekskurziji poljoprivrednika, obišli ste, ako se ne varam, 3 zemlje. Pa evo da čujemo kakva su vaša iskustva, s obzirom da se aktivno bavite stočarstvom, imate u svojoj farmi preko 50-ak mlečnih krava, a imali ste priliku da vidite savremene farme u inostranstvu? Ovako, za mene to bila jedna prelepa ekskurzija, gde smo mogli ne samo da vidimo neke znamenitosti tih zemalja, nego i ono zbog čega smo zapravo i otišli mi tamo. Bilo je svega i svačega. Za sve ljude koji su bili, bilo je po nečega. Znači, bilo je i farme krava, bilo je i farme ovaca. Pčelari su mogli da vide ono što su, što bi mogli da Da primene u svojoj proizvodnji, za jabukare, za, u stvari uopšte za voćare. Znači, jedna bogata ekskurzija gde smo stvarno mogli da vidimo nešto što ćemo sutra, nadam se, svi mi da primenimo na našim farmama ili na posedima šta zapravo radimo. Konkretno, vi se bavite stočarstvom. Dakle, ja kakve ste farme tamo videli, da li možemo da napravimo poređenje i opet kao ono što je važno da izvučemo neke dobre iskustva na osnovu svega toga? Šta da vam kažem, to je jedna bogata zemlja, za Tursku pričamo. Iskreno da vam kažem, kada sam čula da idemo u Tursku, ja sam bila skeptik i kažem šta ćemo, kakve ćemo tamo farme videti. Međutim, stvarno je jedna bogata zemlja, gde ljudi kad rade, rade i imaju. Obišli smo jednu farmu koja ima preko 500 grla, što otela, junice, muzne krave. Oni su napravili jedan zatvoreni sistem gde, znači, od mleka do mlekare, mleko ide i oni sami proizvode sir, ceđeno mleko, razne kačkavalje, sireve. I to je nešto najbolje što može svako od nas da uradi, što bi bilo najbolje da svako od nas uradi, jer neminovno je, i svi mi to znamo, da ovde najbolje radimo, imati gotov proizvod. Tako je, najbolje imati gotov proizvod, jer mi ovde radimo, a onu našu zaradu zapravo skuplja neko drugi, jer nismo svi u mogućnosti tako da uradimo, da zatvorimo krug i da sami napravimo svaku mlekaricu i da napravimo gotov proizvod.